novinarski žiri, njihova zanimljiva pitanja, zanimljivi zadaci. Pa još jednom da predstavimo novinarski žiri. Novinarski žiri ove večeri je u sastavu Nemanja Pajić, predstavnik dnevnog lista Pres. Jedan aplauz za njega. I Saša Milovanović, predstavnik dnevnog lista Kurir. Svi vi koji budete glasali večeras imate još jedan razlog više da glasate, jel tako, Bubović, reći o čemu se radi? Naravno, zato će svi gledati u ponedeljak emisiju Narod pita, zato što svi koji glasaju večeras postaju potencijalni dobitnici lepog putovanja. U pitanju je Shopping Weekend u Veneciji, to će Saša već ponoviti, a u ponedeljak i saopštiti ko će osvojiti to putovanje u emisiji Narod pita. A tu će biti i novinarski žiri, koji je i večera sa nama. Tako je, na ovom putovanju zahvaljujemo Octopod Travelu. Pod rednim brojem 1 predstavila nam se Adriana Čekić iz Kozarske Dubice. Ona je otpevala pesmu Snežane Đurišić, Lepi moj. Lepi moj, ma šta bi bez tebe ja? Na čija vrata da pokucam? Kao što sam već najavio, slede zanimljiva pitanja i zanimljivi zadaci novinarskog žirija. Izvolite. Dobro večer, Adriana. Dobro večer svima. Pohvale za styling. Hvala. Odličan glas, sve je bilo savršeno, poput prave buduće zvezde. Ja sam i za večeras pripremio pitanja sa ili, gde ćemo brzo, znači, birati između dva moja pitanja i tako ćemo odabrati tvoj ukus. Dakle, Ceca Ražnatović ili Jelena Karleuša? Ceca. Mislim da je to jasno. Aca Lukas ili Saša Matić? Saša Matić. Severina ili Nataša Bekvalac? Želimo tvoj odgovor, ne publike. Ćao. Pa sve jednom i ajde neka bude Nataša. Dobro. Marijan Rističević ili Miloš Bojanić? Marijan. Malo glumice da pretresemo. Seka Sablić ili Milena Dravić? Seka Sablić. Seka Aleksić ili Dara Bubamara? Seka Aleksić. Dobro. I odluči se između dva kandidata. Stefan Petrušić ili Mišel Gozdenović? Ajde, pošto Mišela malo bolje poznajem, odabraću njega i izvini Stefane. Dobro, a reci mi, što misliš, ko će proći u baražu? Jedna osoba mi treba, bilo da je muško ili žensko. Pa to će publika reći. A želim da čujem od tebe. Pa ne znam, stvarno. Koga bi ti volila da vidiš? Sve. Nemoj sve, ajde izaberi jedno, ali budi brzo. Ja. Brzo. Ajde, pošto smo podelili neke zadničke trenutke, neka to bude Edita Radinović. Ti i ja smo se nedavno sreli, koliko se sjećam, na jednoj privatnoj zabavi, na kojoj je bila i Ceca, na koju ti večeras apsolutno podsjećaš. Te večeri si ti pevala i pevala si jedno, boga mi, 30-ak pesama Cecinih. Da li si imala tremu i kako si se osjećala kada si nastupala pred gošćom kakva je Ceca Ražnatović? Pa ne znam, nije prvi put, prvi put je bio tu u Zvezdama Granda. Dobro, ovo je bila jedna privatna varijanta, ona je sedela, slušala tebe, bilo je kao da smo na njenom koncertu, tako i ona prokomentarisala. Tako da je bilo i mnogo opuštenije. I atmosfera je svakako bila super. Dobro. Ti i tvoji muzičari ste bili na jednoj romskoj svadbi. Svi znamo da su romske svadbe vrlo dobre za bakšiš. A imali smo prilike unazad godinama da čitamo kako se pevači svađaju kada je bakšiš u pitanju. Gazda večeri pozvao te u stranu pošto je oduševljen tvojim pevanjem i dao ti je bakšiš od 5000 evra. Da li ćeš ga sakriti od svojih kolega muzičara ili ćeš podeliti na ravne časti? Naravno da nikad ne bi sakrila od kolega, uvek se deli ravnopravno i tako i treba. I veliki pozdrav za Hvala ti. Moj orkestar. Dobro večer, Andrejana. Dobro večer. Evo, prvo ćemo krenuti sa glumačkim zadatkom, pa pretpostavljam da si gledala bar neku epizodu serije Ljubav, navika, panika. Možda, ali... Dobra stvar za tebe je što ćeš igrati lik Seke Sablić, koju si malo pre rekla da voliš, pa pozoviš jednu koleginicu i da pogledamo snimak. Neka to bude Bojana Šarović. Lepo. Hvala.
Ajde. Moramo još jednom. Vera, tretiraš me ko kreten? Kad budeš Spider-Man, onda ću te tretirati kao Spider-Man, da čujem. Dobar dan, profesorka. On iznije. Dobar dan, profesorka, ja sam Janjin. Ne mora li gavi je to? Ona mnogo voli vaš predmet, puna na njih kuće žaba i lukovica. Evo, ja ću više, treba kažeš ovako, ona mnogo voli vaš predmet i naglasak na baš. Da. Ajde, dalje. Ja znam da ona ne zaslužuje peticu, ali ako bi vaša božanska pedagoška mudrost poklonila tu peticu... Dobro, ali nisi dovoljno ljigav. Šta, ja nisam dovoljno ljigav? Nisi, ali nisi dovoljno. Da ima osmeh. A? Dobro je. Mićo. Šta je? Moramo još jednom. Vera. Tretiraš me kao kretena. Kad budeš Spider-Man, onda će te tretirati kao Spider-Mana, da čujem. Dobar dan, profesorka. Ponizanje. Dobar dan, profesorka, ja sam Janjin tata. To mora ljiga mi je. Ona mnogo voli vaš premet, puno nam je kuće žaba i lukovine. E, ja sam mislila, treba da kažeš ovako, ona mnogo voli vaš predmet i naglasak na vaš, ajde. Ja znam da ona ne zaslužuje peticu, ali ako bi vaša božanska pedagoška mudrost poklonila tu peticu. Dobro, ali nisi dovoljno ljigav. Šta? Ja nisam dovoljno ljigav? Jesi, ali nisi dovoljno, onda vidim osmijeh. Dobro. Hvala ti. Hvala ti. Dobar dan, bila si dosta uverljiva kao glumica. Evo sad jedno pitanje za tebe. Da li planiraš u bliskoj ili dalje u budućnosti da uradiš neku plastičnu operaciju? Za sad ne. Znači, nije tačna priča nekih tvojih prijatelja koji kažu da si već razmišljala da ideš na plastičnu operaciju nosa. Ne. Dobro, hvala. Evo sad još da pređemo na pogađanje pesama, pa molim režiju da pusti prvu pesmu. Snežana Đurišić, da zaigram, da zapevam. Bravo. Molim reži za drugu pesmu. Stop. Može? Čija li si čija? Dobro. Velepa Marija. Čija pesma? Ritam srca. Bravo. Hvala, Andrena. Hvala vama. Generalni sponsor emisije Zvezde Grande je Antikilogram, koji snažno topi kilograme i snažno deluje. A kada smo već kod izgleda, ja bih se zahvalila Bati Spasojeviću, modnom dizajneru, frizuru